Izvolite, vidite kako lepo izgleda gimnazija. Ovo bi naši zgazili. Da. Dobro, da vidite. Sad moram da se hvalim. Znate šta ima pera? Silni se tako zove kamen. Stena. Petar je kamen. To je varta. Petar jeste kamen, ali pera nije petar. Nije ni pokorista. Tebe je bilo malo varta. Ovo je svoja. Smijeli su da je kao i uvek. Ja sam iz porodice ovde, u Temešvari, kada su imače građanski. To je loše i raspored. Imate li vi o kolodnicima ovako slike bivše? Da. Ej, Ljubiša, slike kusle, molim te da ponesem banju. On mogu da drži to gusarsko društvo.
Direktor je informatičar jedan. Evo nam To. integra. Ne znam šta si